Miris paljevine i garži i dalje se osjeća u naselju Rasadnik, gde je sinoć oko 23:30 izbio požar na drugom spratu stambene zgrade. Četvoro povređenih nisu životno ugroženi. Vatrena stihija uništila je potpuno 5 stanova. Stanari ove zgrade celu noć proveli su na ulici i pomagali u gašenju požara. Bilo je užasno, užasno. Pa ovaj krov salonit isto pucao od temperature. Pa ide, leti svuda jednom, evo mene zakačio malo na kola, oštetio, ali nije strašno. Kola kao kola, ali što nemamo gde da stanujemo. Sad uznamo se u našeg gradonačelnika i predsednika opštine. 19-godišnja devojka koja je skočila sa prozora da bi se spasila od požara zadobila je kontuzije tela, zbrinuta i puštena na kućno lečenje. Jedan od vatrogasaca imao je lakše simptome toplotnog udara, a drugi je zadobio lakši udarac u glavu. Miomir Hoffman, vlasnik dva stana u zgradi koja je gorela, kaže da je ova zgrada pravljena kao privremeni smeštaj. Cela je od drveta i lako gori. Bila je na prozoru na drugom spratu, zapomagala, tražila pomoć. Stigle su neke merdivine koje nisu bile dovoljne. To je trajalo možda nekih par minuta. Ona više nije smjela da sedi, opkoljena vatrom i dimom, skočila od ozgo. Prihvatili smo je nas dvojica, trojica do kola hitne pomoći. Srećom, dobro je, nema povreda, što imamo informacije. Gradonačelnik Niša Darko Bulatović rekao da će grad zbrinuti 15 porodica čiji su stanovi izgoreli u požaru. Dogovorili smo dinamiku, pored jednokratnih pomoći koja je neophodna u skladu sa zakonom da se dodele, pomoći za decu koja trpe posledice u smislu izgorelih udžbenika, knjiga, svesaka, školskog pribora, druge pomoći materijalne koja se može pružiti preko Centra za socijalni rad i naših organa, a dogovorili smo da u narednih 10 dana obezbedimo stambeni prostor u okviru one imovine sa kojom grad raspolaže, pre svega stanovi. Dogovoreno je da grad Niš reguliše privremeni smeštaj tih lica, zatim tim licima je obezbeđena hrana, lekarski pregled i pomoć pri rešavanju izrade novih dokumenata koji su izgoreli u sinoćnjem požaru. Još uvek se ne zna uzrok požara, istraga je u toku.